Moram u vrtić, ali ne, na odmoru sam. Ali neću više da spavam, skoro sam odmoran. Mislim da su one još umorne zbog sinoćne žurke, ali ja se nisam umorio. Mogu još da plešem. Pa i oni još uvijek spavaju. Mama, tata, moramo ovaj dan da iskoristimo. Na odmoru smo, moramo nešto da radimo. Šta se danas dešava u hotelu? Šta je u planu za danas? Koji je dan danas? Danas je Uskrs! Super! Hej, ustanite, ustanite! Uskrs je! Mama, tražimo uskršnja jaja. Mama, tata, ustajte! Ustajte! Moramo da vidimo da li je Zeka doneo jaja. Stefane, zašto toliko vičeš? Šta se dešava? Stefane, pusti nas da se naspavamo, na odmoru smo. Tata, ustaj, šta je sa vama? Da li ste zaboravili da je danas Uskrs? Dobro Stefane, znamo, šta ćemo danas da radimo? Šta se danas organizuje u hotelu? Šta piše u ovoj programskoj brošuri? Danas je Uskrs. Šta je predviđeno za nas? Deco, kako bi vam se dopao uskršnji challenge? Danas se ovdje u hotelu organizuje za decu. Želite li uskršnji challenge? Super! Da tražim uskršnja jaja? Pa naravno! Hajde! Stefane, tamo pozadi. Da, vidim. Super, znala sam. Zadnje smo. Puno je. A mi smo posljednji došli. Moram napred odem. Stefane, ostani ovdje pozadi. Zdravo, deco. Dobrodošli na naš veliki uskršnji challenge. Da ćemo tražiti jaja i spremili smo i nagradu za takmičara koji će pronaći najviše jaja. Pobjednik će dobiti ovog čokoladnog zeca. Možemo već da počnemo. Ja ću stopirati vreme i kada glasno kažem stop, prestat ćete sa traženjem i onda ćemo izbrojiti ko je koliko jaja pronašao. Super! Mi ćemo pobediti danas. Ja ću pobediti. Sigurno su ih sakrili u celom hotelu. Moram odmah da krenem. Priprema, pozor, sat. Potraga za jajima počinje. Gdje da počnem da tražim? Pogledat ću ovdje. Pronašao sam već prvo jaje. Ja sam pravi stručnjak. Super, ovdje ima još nekoliko. Sklanjaj svoje prste. Hej, ti se sklanjaj. Šta to radiš? Ja sam ih prvo pronašla. To su moje jaja. I ja sam pronašla nekoliko jaja u 3 različite boje. Sakriću ih ovdje, da ne može niko da ih uzme. Ovdje u ćošku ima puno jaja i ja ću ih uzeti. Nikako, sklanjaj svoje prste, to su moje jaja. U redu, onda ću tražiti negdje drugdje. Pronašao sam već sljedeća. Ne, neko drugi ih je pronašao. Tu ima baš puno jaja, šteta. Ostavi me na miru, ja sam ih prva pronašla. Nađi sam neko drugo skrovište. Ova 3 jaja pripadaju samo meni. Ovaj dečak je bio baš bezobrazan. Stefane, koliko jaja već imaš? Da vidim, 1, 2, 3, 4. 4 jaja. Ne, bolji si od mene. Ovaj dečak ima već 4, ne, moram da budem bolji. Pronašao sam puno jaja. Sklanjaj se, to su moje jaja. Ali ja sam ih pronašla. Jaja su moja. Super, ukrašću sva jaja od malu decu. Ovo je odličan plan. Koliko jaja već imam, ja ću sigurno pobediti. Nadam se da neće moje jaje da pronađe. Ovaj dečak je baš pokvaren. Pravi je lopov. Vreme je isteklo, dođite deco, da izbrojimo jaja. Zašto da brojimo? Vidi se da sam ja pobedio. Ovaj čokoladni zec pripada samo meni. Pogledaj, Ana, Stefane, gdje si našao ovu korpu? Uopšte nije loša ideja, ne znam kako da ponesem moje jaje. Stefane, ti si najviše sakupio, ali mislim da to ipak nije dovoljno. Ja sam, nažalost, malo sakupila. Ali, Ema, Stefane, dođite, imam jednu ideju. Šta je, Ana? Neću ti dati ni jedno jaje, to su moje jaja. Ja ću svoje uskršnje jaja da zadržim samo za sebe. Možda ću ih deliti sa mamom i tatom. Slušajte, ako ih stavimo na jedan kup, onda ćemo možda da pobedimo. Ana, tvoja ideja uopšte nije loša. Imamo sada puno jaja. Deco, možemo da brojimo. Mislim da je onaj dečak varao. Ne, nisam, to su jaja porodice Jovanović. Da vidimo ko je pobednik ovog uskršnjeg challengea. Počinjem sa brojanjem da vidimo da li ovaj dečak osvojio velikog čokoladnog zeca. 1, 2, 3, 23. 23 jaja. Da li neko ima više? Mislim da ne. Ne znam da li mi imamo više. Nadam se.
Ovaj dečak napred ima 24. Čestitam ti. Šta? Zaista? Super, pobedili smo! To je bila dobra ideja. Hvala vam što ste gledali Play with me, igračke za decu. Vidimo se sljedeći put, ćao!